Pacatitas. Ima, zapamti. Okupljamo se, imaće nas, ja mislim, jedno 200. I ja mislim. Ja mislim, nadam se, ako boda, da očistimo malo ovaj snijeg u našem gradu. Biće sve u redu, biće dobro. Aha. Kini pavo, jepo. Evo. Evo, srećan rad. Hvala, dragi. Ha? Sad se vratu. Hajmo, ljudi. Što mi stavio kamar? Gdje je tebe? Teko! Idemo ovako, sad će se i oni se družiti samo da očiste voz. Da idemo ovako, samo ovo tako. Ovaj let ne može se im kovo. Treba nam krampa da sam. Samo jedna krampa, dobro. Ovaj let, samo mi da napravimo. Zametan, samo ne, ne, samo ne. Ne na tu stranu. Hajde! Selam aleyk! Hajde! Selam! Eto, sam da se... Evo me ovdje s ljudima, ima nas i dostupinjak. Gdje si ti, Džemko? Šta radi? Džemko, gdje si? Gdje si vamo? Evo ti! Šta radi? Kako si? Merhaba! Merhaba! Si dobro? Aleyk! Aleikum selam. Dobro, evo me dobro ti. Šta ima? Evo izišli malo da čistimo vasni. Šta je ovo zmajevci? Šta je ovo znači? Pa to je... Koja je to stranka? Nije stranka, to je društvo planinarsko. A planinarsko društvo? Aha. A, to ti je zemlja vado stranka. To je najbolje društvo do sad. Treba da su članišti. Lijepo, lijepo društvo. Da idemo po brdima. Samo ne mogu sa tu ne, nekim nema, pederima i to. Dobro, ali nema tu politike. A to je politika. Ako nisu čuva. Evo se vam držam na kopat. Jesu li gotovi čajevi? Jesu. Vi ste zadužene za čajeve. Čekamo isporuku.
Znači, čekamo to pa da bežimo kući. Neće to da žite. Ona zaradi... mora me na neku 12 da sam se nastavila. Vidite šta je naše društvo. Ekstra. Dakle. Ali mene je stvarno neprijatno da se žive oko ima u danu. Sad ćeš ti, sajme, nećeš ti. Super. Ja ne mogla sam kući dati jer možda i do nije. Nego opet tamo... Evo i vi ste se akciji pridružili. Evo i skijaški klub, a Marga Ribović je uzeo učešće na čišćenju snijega. Koliko ima? Ima nas ukupno 36 sa kompletnim rukovodstvom skijaškog kluba i da damo doprinos koliko možemo. Od najmlađe Papičke koja ima 7 godina do najstarijeg Rasta Šajlana koji je 20-godišnjak. Je li dobro ova akcija? Dobro je, super. Ovaj, na opšte zadovoljstvo, svi zajedno da očiste ovo kako mogu da osposobe da lokalno stanovništvo može da funkcioniše od šta sam ja, do pošte, do banki, do zavoda za zdravstvo, do dečeg dispanzera i koliko može da se pomogne u ovim teškim uslovima ovom narodu. To je mali skroman doprinos od nas. Je li dobro? Gdje ti lopat? Lopata? Dobro, mogu. Evo vidiš, predsjedničeva akcija počela. Pa evo jedna lijepa stvar ovako da pokažemo da se ne predajemo. Jer sad koliko ćemo raditi to manje više, ali bitno je da ljudi pokažu. Ovo je prelijepa stvar. Stvarno, da zima, ona radi svoje, ali da i mi radimo svoje, da možemo da, bar da se ne predamo, to je jako bitno, pa, Bože moj. Ima ljudi, odezvalo se dosta. Pa dosta, stvarno, ja sam zadovoljan, ja sam ovaj, u Kanju, ili sam ono znaju tu, svi tako da sam, jutros nije moglo se prođe, ozgo ne bi morao neko da dođe, da budem, pa sam malo kasnije, malo mi je neprijatno. Ovako, ali nadam se da ćemo, evo, ovo što je urađeno, već se poznaje da, da vrijedi. Može se očistiti. Ja, hvala Bogu, pa i nadam se da ćemo dati dobar primjer, ima ljudi koji mogu i malo više da urade, ono, i s mašinama i tako. Bitno je da učini svako ko može, a što nije do nas, Bože moj. Evo sad su obezbeđeni čajevi, čekamo čajevi. Pa lijep, pa hvala Bogu, jedna lijepa akcija, pokreneš mnogo lijepih akcija, to je prava stvar. I svrha ovoga je u stvari pokrenut nešto pozitivno, pa ljudi. Iz svega učimo, iz dobrog i iz lošeg. Iz ovoga ćemo nešto naučiti. Evo sad može fino da se gledaju patke. Ja. Dobro. Odhaka. Odhaka. Ova. Ali ne, polako. Sad ješ nam odozim Ramo, doći će mašina, kamion i ulta, ali ne ima smrtni slučaj, pa moraju do čiste do groba. Dobro, dobro. Čim to završe, dolazi. U njoj je otišao tamo kod Moriza, da se organizuje. Gdje tu za tu lopat?
Evo doktore, akcija je počela. Šta misliš ovaj? Je li dobro ovo što se radi? Bravo, domaćinski, sjenički, uljudno. Koliko se osjeća pravi. I građanska dužnost. Jest. Ispunjena. Je li ti milo ovo ovako što vidiš? Drago i stari i mladi, jedno djece, jedno... Svi smo. Čak i po neki policiji. Se nade, vidiš, akcija je počela i radi se dobro. A meni je zadovoljstvo što sam sam danas dao doprinos ovoj akciji Planinarskog društva Zmajevac da uredi osnovne pešačke staze u gradu kako naši sugrađani, posebno oni stariji i bolesni, ne bi došli u priliku da se, ne daj Bože, povrijede i razlijede. Ja sam tu da kao građanin dam svoj lični doprinos i da pozovem sve ostale na jednu ljudsku solidarnost u ovakvim uslovima. I hvala još jednom ovom Planinarskom društvu što su nas okupili ovako sve zajedno na jednom mjestu. Treba nešto se pomogne, drugo da nije ovo pitanje. Pa ima, treba čajevi sve. Znam. Evo su ovo gorski bukovi. A jes, vidite. Evo ti, da. Teško bilo jutros ustati. Jo, puno je. I kako vam se sviđa ova akcija? Ovo je dobro. Akcija super. Ima veliki snijeg, ne mogu mašine da postignu. Možemo ništa, ne mogu mašine. Aha. Sve što se doprinese je dobro. Aha. Aha. Gora, pa ne mogu bolje. A, jes. Nemo Maja da mi zaboraviš lahat. Svi ja mi možda... Evo ga, plako. Uno. Plako. Evo ga si... Neće, sama, ne zborio sam. Nema krampa dole, treba ovima. Parada iznese, ide na slika. Ide nam na plati slike još to. Ne, ove su gratis. Aj, ako ćeš koju džabe uradi, aj, lati. Slika ga, Boga ti, džabe slika. Kako je, Ranko? Kako? Pa ima. Nizbrdo smo došli, uzbrdo teško. Teško, ko ćemo da guramo? A šta je to? Evo i, kako ide? Odlično, ovako dobija čovjek motivaciju kad vidi ovoliko naroda. Kućeš bolje. Da, dobi Lindu, nek miče ovo odrede, džej. I profesor. Kako ide, Maja? Pa dobro, malo na snijeg što pada ometa, ali u suštini nije loše. Ima dosta omladine, odazvalo se dosta ljudi.
trebalo bi možda ponoviti svake subote i nedelje ovako po nešto da bi se očistilo i pomoglo se malo i opštini, malo i građanima da se ne bi dolazilo do eventualnih povreda prilikom zaleđavanja i otopljavanja snijega, da bar trotoari budu čisti. Koda. Ali u svemu, odlično. E, hvala. E, da odem gore, ono će ti da se bijem. Gdje si ti? Ne bija! Odu vam! Pregazite nešto! Ako ste vidite, majko, sam isključili vodu. Ja ćeram te, čujem ti. Evo predsjedniče, ovo je dobro, ja mislim što su ljudi izašli da... Pa, hoćemo da kažemo da u ovakvo teškim trenucima narod mora da se odriče, da zajedničkim akcijama i zajedničkim snagama možemo odraditi ono što je nemoguće da odradi nekoliko ljudi. Nas to ako izađe za 10 minuta, to je znači 100 puta 1000 minuta rada, za 1000 minuta može dosta toga da se uradi. Ja samo kažem da moramo svi na cijeloj teritoriji da malo budemo suzdržani, da se čekamo da ovo nevrijeme prođe. Posle toga svima će biti lakše i lakše će se očistiti i brže će se očistiti. Tamo gdje je nemoguće da se dođe sa mašinama, sigurno moraju narod i stanovnici da urade ono što mi ovdje radimo, da se druže i da od određene deonice očistimo i da budu pohvalni. Evo omladine ima dosta. Pa to je, nadvijeli te to što? To je jedna stvar koja nas posebno raduje, tako mladi ljudi, mlada su izašli. Naša mladost samo tako neka nastavi. Kako si zadovoljan sa ovom akcijom? Izuzetno kvalitetno i dobro je što nismo samo mi, nego svi zajedno na opštem interesu. Jeste neprijatno i naporno, pogotovo za ove starije ljude, ali izgleda bez njih nema pokretanja ni omladine. Omladine ipak može da radi, ali možemo samo da je pogovorimo. A bit će stvarno naporno i teško. I hajde ti sad zvon. Joh, majka. Uzmi ovo dijete jedno malo, ja. Ovo malo dijete, ovo. I ova što bacalo patom. Ne znam. Ode ti, Mari. Uzmi to dječko. Ode. Ti si Šiljo, ja? Vi ste od jutra sa ovdje, jel? I kako ide, dobro, jel? Pa je li vam bilo teško da ustanete jutro? Svako jutro stajem rano. A ko vam je rekao da dođe? Nama je rekao Jasmin Bukvić. Ja. Da dođemo da čistimo, ali on nije došao. I mi smo došli ovome da čistimo. Dobro. Pitajte deska za građanina ko čisti svako jutro. Hvala je što tako vidim. Eeeeee! Gdje si? Što ima? Evo. A, hoće i onda. Evo, hajru!
Da li to reklamiraš, Nani? Aj, ljudi, moje, ne dati, ne dati, da, ete, ovo je bolje, a? A malo jasno se snima. Pa, vamo, dajte tako, niko. Ajde mi zomio ovo. Ono, koji zna da Ma da ne mogu da ništa. Sefa, pa što mogu da sam to. Evo me, pa što. A da mi se ne pa. Ko ti ode? Ište si ti. Ne mogu. Ti, eto, ti. Da, eto, ti. Se čeva. Mušo. Merhaba. Merhaba, ima li snijega kod tebe? Bogu mi ima. Jesi očistio? Vala, nismo očistili još. Ova ekipa nije došla u našu ulicu da očistili. Aha. A ima onda bolesni, ima male dece, svega ima. Aha. A ona ulica je glavna koja vodi ka bolnici, ka supu. A vidiš, ono svaki dan pada? Pa svaki dan pada, ali u harbi bilo da bar ekipa neka dođe da očisti. Aha. Jesi išao u križni štab? Nisam išao. Pa treba tamo da odeš i da obavestiš to, da. Pa, vidimo ko su bolesni da odemo. Ima bolesni stvari, ima. Evo, prvi sam ja bolesan čovjek, srčani ovaj bolesnik. Hoću da se snimam ovaj, yes. Kod kardiologa, hoću yes. Da napišem lijekove yes. I ješću tako. A ima isto i male djece, a ima isto i ovaj, da izvineš i žena koja hoće da se porode, koje čekaju na porođaj i tako to. Dobro, prenijeću ja to. E pa, puno vam hvala. A taj štab, kod koga treba da to? A dobro, dokle ste očistili vi? Kako ide? Čisti se dole. Pa dobro, super. Jo. Super, ima dosta, baš aha. Dosta ima. A čajevi? Čajevi odbaća sad. Odbaća se. Iduće da ide i na Tutin, na sajt, na sve. E, super. Hoćeš ti da kažeš nešto? Ma jo. Hajde, doktore, kaži nešto. Ne znam, ja sam iznenađen ovom akcijom planinarskog društva, Beša. Jest, Zmajevac. Zmajevac, jel? Jest. I svaka vam čast, ovakve akcije u ovom momentu su jako potrebne. Ako ništa, da se bar osposobi trotoar, da ljudi mogu komotno da se kreću, da ne bi bilo lomova, kukova, ruku. I ja samo pozdravljam ovu akciju i nastavite i dalje. Hvala, doktor. Dobro je što ima takvi ljudi ko... Pošto ste vi. Stvarno ste ovo uradili svako. Gleda šta će posleda rada. Zajebava, da li ću da brižem nos? Zajebava rama je da bude. U školu, pazi. Nema to nikog veze. Da ne bi u školu, ne bi nikao da se. Ne bi nikao da se ide u školu. Ne, da čisti školu. Pa ovo. A ne bi sve jedna, ne bi sad. Znaš koliko sam ja skinuo sa moje zgrade snijega, to Bog jedno zna. I pomogni čovjeku kad mu treba, kad mu ne treba, ne volim da... Hvala, doktor. Naravno da se snima. Ja ovo pozdravljam i svaka vam čast. I vi ste se uključili danas. Pa, omladina. Danas je uključena i omladina našeg grada. Pomažemo, dakle, našem gradu. Treba to sve lijepo da se očisti. Među omladinom se nalazi i omladina asocijacije mladih SDA Sandžaka, koja je aktivno uključena u svim dešavanjima i aktivnostima što se tiče našeg grada i doprinosimo dobru našeg grada. Evo, kao što vidite, počeli su i krovovi da se čiste. Nadamo se da će tokom dana biti očišćena cijela ova glavna ulica. A jesi zadovoljan ovaj sa odzivom? Pa, mislio sam da će se odazvat malo građana, ali kad sam došao video sam ove ljude i da se zahvalim svima koji su došli da pomognu ovu akciju. Organizator je, dakle, koordinator je
planinarsko društvo Zmajevac, posebna zahvalnost da tu pripada njima. Evo ti je izo. Toliko nasilje. A? Toliko nasilje. Evo ti je izo. Bježi, se ne razumijem. Evo predsjedniče. Ovo je što vozi. Evo i doktor su ključio. Imam ja, gori. Hajde ti pođi ti. Ako može i kako da... Veliki utovarivač vam stavite da zvolim, da ćemo našu situaciju da mi ćemo... Evo predsjedniče, akcija traje. Na farbanje, ja? Ništa, uvijek puti na farbanje s drugom, jer on svaki dan dolazi tamo kod mene te čisti na konji. Ništa onda da ne idu. Zadovoljni sam rad. Prezadovoljan sam i odzivom, i radom, i načinom, i odnosom prema poslu, ali nažalost, priroda je jača od nas i ne uspevamo skoro da se i ne poznaje ovoliko ljudi što radi, ali ćemo bar glavnu ulicu napraviti prohodom za pešake i za automobile. Hvala svim učesnicima ove akcije, a posebno planinarskom društvu na čiju inicijativu se ovo pokrenuto i zbog kojih se sve ovo i radi. A mašine su po selima sad, jel? Sve mašine kojima raspolaže opština Sjenica su ili blokirane, najveći deo je blokiran, tako da ono mašina što je se, da kažem, zateklo u Sjenici i u Dugoj Poljani, pokušavamo sa tim mašinama da dođemo do mašina koje su blokirane, da njih deblokiramo, da im ponesemo naftu. Današnji učinak će biti nikakav što se čišćenja tiče i zato molim za strpljenje sve građane opštine Sjenica, jer je zaista situacija alarmantna, izuzetno teška, pada, duva, čišćenje, kome je god pozvao sa terena, rekao je da danas čišćenje nema nikakva smisla. Molim za strpljenje, učinit ćemo sve što je u našoj moći da se situacija, da kažem, u ljudi, da očistimo to što se da očistiti, da dođemo do svih zavijanih. Treba će puno vremena. Molim za strpljenje kojima je ljudi, koji onom kom je hitno, lekovi, bolest, ne daj Bože, ili hrana, mi ćemo to dopremiti na bilo koji način. Tako da, nadam se, te probleme nećemo imati dok se putevi ne deblokiraju. Zastavite tu Miljo ispod toga. Ruštite dolje. Iću od ovom. Palio sam ti. Jesi li? Opaljem ja nešto. Opaljem. Sad ćemo bre, ovaj narod ništa sad nema. Hajde sad, djeci. Ima, možemo. Evo je Anita. A, vidim, djeci, vi sad idu. Hajde, kada živimo u ovom patu, pa ne, nas nećemo. Ništa se ne radi. Šta se pravi? Aj, za leđa, vreba još svi strona. Pazi. Ovo je sveđa stina. Akcija čišćenja od prane omladine i svih njih ovdje, da se maknu smetovi iz centra grada. On je to bacili. Prijatno. Ovako, proleće, sve do sve. Tu je odima rupa,
Ramo, snim se. Regulomac. Nima ja nidu, Ramo. To, to. Hajde, regulomci, regulomci, hajde. Tu je rupa. Hajde. Napuštaš nas. Aj što radi za lomci. Aj što radi za lomci. Tamo gdje, tamo gdje, tamo. Zamisli se da je Branko most. To! Ajde, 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 ajde. Pika Joe Bulldoze. Sine Dragane. Do, do. Hajde samo pata, samo pata. Pa malo. Pogledaj. Ništa što ne kisne, a? Ajde, nije tamo, ali ne, što se kisne. Ova ekipa naša, Ramo. Ova ekipa naša, imamo i sami svi konja, ima nas razni. Evo, Hemane. Epik, ekipa Lodolomac, evo je. To su najmlađi i najstariji, stvarno. Jesu Marija, mi jesu. Pa dobro, ima svega, malo morali smo da donesemo krampe, jer lopate same ne mogu da čiste ovo, s obzirom da imamo 3-4 padanja snijega. Prvi koji je bio veoma leden i kvasan, pa drugi, pa evo sa treći. Ukupna visina snježnog pokrivača prema merenjima na meteorološkoj stanici u Sjenici je jutros 98. To nije zabilježeno od 47. godine. Mada i snijegova bilo 1932. i 81. godine. Bili su veliki nanosi. Onda su helikopteri u Bare, u mesnoj zajednici Bare, morali da dostave hranu. A inače, ovo je srednja visina snijega, nije dosta zabilježena ovako. Trenutno je minus 8 stepeni. Evo ja sam kao član Planinarskog speološkog društva došao sa ovim mlađim, jako imam 70 godina, da pomognem da se naš grad očisti. Mi volimo svoj grad i odazvali smo se svi. Ne samo iz društva Zmajevce, nego i drugih organizacija. Jesi se začudio kad si vidio ovaj narod? Pa nisam se začudio, znao sam da mi, jedino mi sami možemo nešto da uradimo, ako smo solidarni. Ako nismo solidarni, onda ćemo imati veći problema. Tako da se ovih dana baš aktivno svi su ljudi uključili na raščišćavanju snijega koliko ko može. I ne treba čekati, svi. Svi, treba se angažovati svi. I ispred svojih kuća, ispred svojih stanova, jer ogromna je količina snijega. Yes. I određene službe se bore nadljudskim naporima da se realizuje i da se normalizuje život u Sjenici. Za nas je brata Avno u Ameriku. Za Avno, jel? Za Avno, posebno u Ameriku. Vidi sad, koliko smo organizovali. Ne znam njega da li ima snijega, ovoliko izgleda da ne. Evo, Linda nije oženjen, jel? Nisam oženjen. Ženimo ga. Aldo, nađi mi neku tamo Amerikanku. Može da je crnkinja. Pošto si na... Mora da ima dvije... Može da ima i dvoje dece, nije bitno. Avdo, pošto si na Floridi, pobrini se za brata. Pobrini se. Za Lindu našeg. Da postavimo pingvini ovde. Pošto se umiva malo... A, neće da se krene. Ramo! A gdje si ti? Evo me, došla da pomognem, da podržim svoje društvo. Jesi zadovoljna sa ovom akcijom? Zadovoljna, samo će bolo više da izađe. Da izađe još narod, ali dobro, bit će. Pa šta misliš, koliko je bilo? Pa ne znam, jedna stotinaka, ali više dece nego odrasle. Pa dobro. To je problem, zato što od njih ne možemo puno da očekujemo, ali je. Vidiš, imamo i za čajeve, tu se došli. Za čajeve, svako ima svoju ulogu. Evo sad pod nama radim, pozajem imamo pak, izvoli. Neko tebe da ubilježi, da? Yes. Sare, svi na kroz, vidi. Ne. Ne.
Te moj bre, Irade. Evo me. Opto! Bravo. Da grk. Hajde. To. Bravo. Bravo, majstore. E dobro. Bravo. Hajde sad da se sporedimo. Momci, hajde jedni ovamo, jedni ovamo. Je. Šta se? Da se zapalimo minju, što je radio Kamaša. Jes. Znaš ko je zamba skat? Uradio i mene. Uradio, mijenio, super. Velikom hvala. Jes. E, selkove su sad. Imaju kod mreha krplje, ono kod dijanci. Seta. Gdje ti? Kako skače šapu? Ne možete puto ne da si. Kako skače šapu? Ja, ko žaba. Isto ko žaba. Šapko! Ko si ti? Pa te mi kaže. Dobro, više. Pravo na to! Kolaste, kolaste! Najbolje skol, najbolje skol! Vidio sam ga slikao. Jesi mala lasti, to znaš kako? Evo samo da se vode. Dobre, više, penki se gore, alo! E, ne mora ti pet, mali! Sad, slika, sad! Bravo, bravo, hajde sad! Bravo, bravo, sad! Yeah.
jer gore jeste na silo dana. Ima direktno rođa lako.